Epidemiološka situacija na području Zlatiborskog okruga je nesigurna. Ako pogledamo negde od 19. juna pa do današnjeg dana, vidimo da svaki dan imamo povećanje broja obolelih. Tako negde od 55. 19. juna, konkretno za Užice, na današnji dan imamo 167 obolelih, znači 112 više. Tako je i u drugim gradovima na području Zlatiborskog okruga. Danas su stigli rezultati, imamo još 10 pozitivni, od toga je 5 Užice, 2 Čajetina, 1 Nova Varoš, 1 Sjenica i 1 oboleli u Prijepolju. Znači, kad je u pitanju Užice, to je najveći broj obolelih, zatim ide Čajetina, Nova Varoš i drugi gradovi sa manjim brojem. Kao što je rekao gradonačelnik, čitava situacija znači nije dobra, ali sada je kako na nama samim, tako i na lokalnoj zajednici da ovu situaciju znači sprečimo. Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati, pratit ćemo epidemiološku situaciju zadnje dane. Ja mislim da je ovo okupljanje zadnjih dana koje je bilo u zatvorenom prostoru dovelo do ovakve situacije. Znači nismo poštovali one mere koje su preporučene, tako da je na nama da sada to poštujemo i pratit ćemo da vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu.